Nakon saznanja da je Darko Lazić imao alkohol u krvi kada je doživio saobraćajnu nezgodu, kolege apeluju. Molim sve drage kolege da se saberu i da odmore posle nastupa. Isidoru Bjelicu poveli smo u jedan neobičan obilazak. Ako hoćeš ljubav, nemoj da traješ muža, nego nađi ovaj kucu ili macu. Kako je Željku Samardžiću novi imidž donio mnoštvo poslovnih ponuda. Sad se tržni centri grabe, kome će Željku Samardžić da bude da braz. Ekskluziv danas u 18.